Kad sam upoznala Tonija, prosto mi je to bila prilika. Mene, mislim, ja sam znala da on čovek niti je nešto, ne znam šta ovde, sad da ne znam kako da se izrazim prosto. On je bio normalan čovek. Apsolutno normalan, mlad čovek, da. Ništa specijalno, razumete. Meni je bilo samo potrebno da ja imam normalnog čoveka pored sebe i da ja osnujem porodicu. To je sve bilo što sam ja tražila. A ja sam znala da ću ja sama moći sve.